Da li smatrate da ona prava žrtva nasilja? Evo, reću ti vas. Ja mislim da Zvezdan voli samo sebe. Da, da, da. Veliki egoista. I treba da voli samo sebe. On ne voli ni majku, ni oca, ni bilo koju ljubav, niti ima ljubav. Evo, pogrešila. Evo, pozdrav za njegovu mamu, tatu. I za Slavku, i za Moku, znam koliko ih voli. Ja moram to da... Ja neću da kažem... Nije se Moka okrenuo protiv svog sina. Moka je realan. Opet kresnu moju prekidam. Ne, Moka se nije okrenuo protiv svog sina. Moka je samo realan i rekao je da je... Da, samo je rekao da je razočaran u njegovo ponašanje. Kao što jeste, kao što smo svi mi. Hvala, to je to. Dalje. Dobro, i moji su rekli da su razočarani u mene. Obsesivno se Ana vezala za njega, da ga ludo voli. Mislim da su u pravu i zadrugari, a i... Gledajući, bacala sam karte, evo, i vizije sam gledala ispram datuma, pošto mi je panda dao prošli put. Ona bi se, mislim, on toliko je manipulativan da bi on uspeo nju da, znači, da premunta i ponovo da je vrati, koliko god da je ovo. Mislim da ona... Misliš da nije ušla u reality ili bez obzira što je ušla i što je tamo i što je sve ovo doživjela da bi opet mogao? Sve, sve. Ona je ušla samo iz ljubomore, njoj nije bitna, ali ujedno da uzme, eto, jednostavno i pare. Dobro, da, ali povređena žena svakako. Da je ušla samo zbog para. Nego je spojila ovo da bi se, jednostavno, ona nije mogla da gleda to. Ona njega stvarno ludački voli. Ona je znala za njegove neke prevare, ali nikad nije videla uživo. A to je samo i znate šta je sad? Ja gledam sad na TV-u i moj muž, znači, to radi tako. Moramo priznati da je Zvezdan prvo što je pravio bljuvotine. Ono nije seks. Izvinite, imam 56 godina, bila sam godinama seksualno aktivna, u zadnje vreme toliko nisam. Ali samo moment, ali moram da kažem da se meni zgadio seks onaj kad sam videla između njih. Ma meni su se zgadile Paloma Maramice, pa ja više ne koristim ni Paloma Maramice. Između koga ti se zgadio seks? Njen i njegov i Anđela. Stvarno, nije ti se zgadio između Aleks i Cara? Nije ti se zgadilo između Maje i Zvezdana? To ti se nije zgadilo? Ne, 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 zato što... Najveća greška Anđelina, gde bi sve to pljusnulo u facu, gde je od prošle sezone nešto bljucnulo. Jebi ga, imaš momente kad ne bljuckaš, imaš kad bljuckaš. Čoveč, ona njemu... Ma bre, šta bi ja vama sad rekao da on nije emisija u normalno neko vreme? Ajde, kada da. Pitala bi koja od vas nije gutala i pljuvala. To bi bilo moje pitanje. Da, ako pričamo o moralu, morala sam. Ajmo dalje. Ona njemu njuši. On ispusti ga, ona njemu njuši. A Aleks liže dupe caru. Šta ćemo s tim? Ali to niko ne podrža. To zato što ne pričate. Moramo na sledeću temu, usko je povezana. Zorane, bit ćeš prvi sad, izvinite što smo te prozvali. Vesna, ako imaš rečenicu, dve, samo završi. Imam rečenicu, nisam protiv seksa. Nek se seksaju mlade, lepe žene i zgodne su tamo iz sebe. Ali ako se već seksaš, onda barem budi malo diskretniji. Kulturnije se... U odnosu na ono, na njenu reputaciju od prošli put, ona je, zamislite vi, ona dolazi, izlazi napolje, završila, da izvinete, oralno, od moralne gromade, ostade oralna gromada i dođe onako istinu pred svima. Stani da ti kažem, stani da ti kažem. A izvinite, molim vas, pa mogla je to u krevetu, pa potme obrati po sredini. Vesna! Ma to mi se smučilo. Vesna! Kratko. Kad se Aleks okupala posle seksa sa carem? Ne pratim to. Pa ne pratiš! Aleks i car su brzo tema, ajde ubacimo Anđelu u svoju priču, onako je spominjemo cijelo vreme. Anđela, sukup sa Zoricom, Maja, Zvezdan i Polo Mesur. Idemo na sledeći pregled, highlight, šta god. Pustite.